Pozdrav ljudi, dobrodošli još jedan novi klip sa Remom. Danas malo drugačiji video nego što ste inače navikli, ali veoma zanimljiv. Dobio sam jedan paket koji ćete videti uskoro i otvorit ćemo ga zajedno da vidite šta se sve nalazi u njemu, da vidimo šta smo sve dobili. Tako da jedan unboxing video na Reminom kanalu. Ko bi rekao, a? Stvarno, ko bi rekao? Morao sam da spustim na pod, braćo, da sednem. Ne mogu, brate, da stojim. Teško mi je. Nisam ja taj kalibar. Šalim se, lupam gluposti, ali... pokušavam. Znači, ne znam kako, brate, ovo da... secnem. I da otvorim. A da pre toga ne napravim neku bagatelu. Tako da, pokušat ćemo... Uspeo sam. Kako sam ja u stvari majstore? Ko bi rekao? Ko bi rekao? Opa, opa! Pao! Sad već znate o čemu se radi, braćo moja. E-Shark je postao sponsor ovog našeg kanala i poslali su mi opremu, poslali su mi sve, vidit ćete sve ovde šta ima. I naravno, proći ćemo kroz sve. Nemojte da brinete. Počnemo prvo s ovim, ovaj nalaš da se uzme. Hop. Dobili smo ranac. I sad opet moram da se... Opa. Vidite rančić, be. Brato. Rančić za opremu. Tamo ni za trening. Ili kad se ide na fuciku, videli ste da brat ide na futbal od skoro. Tako da, evo ga. White Shark. Ranac izgleda poprilično dobro, moram da priznam. Da otvorimo ovo ovde. Tu bi trebalo da. Ovde vidite, imate sve da stavite tastaturu, tako to meko je poprilično. Kad se ovako pripne, tako da vrhunski, hvala. Thank you guys. Idemo dalje. To će biti ovo. To su Taiko slušalice. Čuo sam da su poprilično dobre, tako da ćemo ih testirati u kanteru. Da vidimo razliku između njih i ove koje koristim trenutno. Ali mislim da će se pokazati poprilično dobro. Tako da unboxovat ćemo ovo posle i da testiramo. Možda testiranje u nekom drugom klipu, ali danas ćemo da ih sve pogledamo kako treba. Onda imamo... ovo bi trebalo bude podloga. Izvinjam se, ali teško je, braću, jednom rukom ovo raditi. Ali da, ovo je podloga. Podloga, okej, Marko. Podloga, opet sam rekao podloga, alo. Podloga. Karuta XL. I to ćemo da testiramo, da vidimo kako i šta. Da vidimo ovde na dodir. Deluje poprilično dobro, iskreno. Neka to za sada tu. Izvinjam se tamo za nered, ali šta da radim, braću, nisam očekivao iskreno da ću sad ovo da snimam. Onda imamo Maginatu. Evo sam baš teo da probam ovaj miš sa rupicama. Nisam menjao miš odavno, tako da poprilično lepo izgleda i vidit ćemo kakav je i da li mogu da se navikne na njega. Doduše, naravno, izgleda poprilično dobro, crni, sa rupicama, ima neki RGB, vidite kao što ima ovde, 60 grama. 6D buttons, 6000 dpi, ovo ono. Tako da ćemo proveriti to, pa ću i za to da javljam kako i šta je. Onda imamo ovo, braćo. Ovo mi se poprilično sviđa. Ali ovo je Kodachi tastatura, kao što vidite, skraćena kao i ova koju trenutno imam. Tako da ovo može poprilično dobro da se iskoristi. Naravno, koristit ću je da vidimo, kao što imamo ovde, imamo neke switcheve da menjamo za bolji dodir. Sve ću da testiram i onda i u svakom klipu ću da pogledam kako i šta, ali stvarno izgleda dobro. I ovo pakovanje izgleda poprilično dobro, iskreno. Neću da stavim sve jedno na drugo da ne padne. I na kraju, braćo, više nema da mi pišete šta će ti ta kutija u klipu. Dobili smo mikrofon sa rukom, da li možete da verujete? Mikrofon smo dobili, alo! Vrhunski, hvala E-Sharku još jednom.
i naravno Wild Shark, znate da su oni zajedno kao parent company, tako da dobili smo mikrofon, braćo, testirat ćemo ga večeras na streamu da vidimo kako se čuje i naravno u klipovima ćete isto čuti, ali konačno, nema više kutije, alo, nemoguće, nema više kutije, Znam da će mnogi biti besni na mene što otvaram ovako, ali braćo, nemam ja 6 kamera, 6 uglova pa da vidite dobar unboxing, ali budite strpljivi sa mnom, evo, testirat ćemo miš, otvorit ćemo ga da vidimo šta i kako, da li mi odgovara grip i tako to, pa ćemo onda da krenemo dalje. Naravno, ovde mi treba nožić. Čekajte sad, ovo će biti teško, moram ovako da držim. Opa! Niste videli, a? Laki, brate, pa ne mogu se fokusirati na dve stvari, nisam ti ja ta vrsta youtubera. Videli ste varam do sad. Ovo je možda najneprijatniji unboxing ikad, ali šta ima veze, ajde. Budite strpljivi. Uf, ja, vidite ga, miščić, lepo izgleda, što je lepo upakovan ovde. Bolest. Lepo izgleda, brate. Lepo izgleda, vidit ćemo da li mi i grip odgovara isto. Sad ćemo da ga izvadimo. Prilično je lak, kao što vidite, ali prilično lep. I stavit ćemo ga tu. Imamo pozadi, da li imamo pozadi, nemamo ništa, imamo to je installation guide, ali znamo treba... Izvinjam se. Znamo treba skinemo software neki i onda smo lagani, ali stvarno dobro izgledalo. Uključili smo i miš, poprilično lepo izgleda ovaj RGB, iskreno. Veoma lepo odrađeno, morat ću da ga testiram par dana, čisto da vidim da li ja mogu da igram na ovom ili ne, ali iskreno prelepo je, sad i dobro mi leže u ruci, tako da pokušat ću u kanteru narednih par dana, pa se javljam sa review-om. Otpucao sam par puta sad u kanteru sa ovim mišom i iskreno moram da priznam, popredično sam zadovoljan. Nisam očekivao toliko dobre performanse, malo mi onako grip čudan zato što sam koristio drugi miš, ali perfektno. Preći ćemo sad na ovo, ono što sam čekao dugo iskreno, je ovaj mikrofon sa rukom, tako da pokušat ćemo da namestimo to. Pa da vidimo kako će da izgleda setup, naravno sad ćemo da pokušamo i da ga otvorimo, on nije imao ništa ovde, tako da, pa, vidite vi ovo, White Shark DSM, hvala puno još jednom, imamo ovaj filter za mikrofon, ja bih rekao sunđerčić. Tako da vidjet ćemo šta nam odgovara više to ili ovaj pop filter, kako ga zovu. Ja mislim da se tako zove, ko se bavi muzikom ili muzičkom produkcijom, izvinjavam se, ali ja mislim da je to to. To ćemo isto da sklonimo ovde sa strane. Ovo ide tu i onda kako ću ja sve ovo da sastavim, braćo moja, ne znam, ali pokušat ću, ovde je mikrofon. Ovo nam je USB, ovo je za ruku, sve. Tako da ovo neću nameštati u ovom klipu, vidit ćete u nekom drugom, samo sam htio eto da vam pokažem kako izgleda. Hvala vam puno svima, bez vas ovo ne bi bilo moguće, tako da hvala vam od srca. Yo, podesio sam ga, izgleda sick, sad ću otvorim tastaturu i slušalice, pa ćemo i to da namestimo i da vidimo kako izgleda na kraju, be braćo. Otvorimo i podlogu, da vidimo na šta ona liči. Do sad sam poprilično oduševljen, braćo, sa stvarima. Odlučio sam da ne stavim ovaj pop filter, stavio sam, kao što vidite, ovo sunđače. Ali, da vidimo, moram i sa ove strane ovo da recnem. Izvinjam se, kao što sam rekao, jedna ruka je u pitanju. Otvorimo ovo. Ovo je ogromno, what? A ubrać, ova podloga velika ko moj ceo sto, brate, šta je ovo, mogu se pokrijem ovim. Imam novo ćebe, ako ništa drugo. Ako mi verujete, stvarno je toliko velika podloga da ne može da stane na sto. Ali, pogledat ćemo nešto, pa ćemo vidjeti. Ovde takođe moramo da otvorimo nožićem. Ovo su slušalice, Taiko. Nadam se da izgovaram sve kako treba. Ako ne izgovaram,
nemojte da hejtujete, ljubi vas brat. To što vidite, haos na podu, to je od malo pre. Inače sam poprilično čist momak. Ups. Sam ja retardiran, brate? Halo? Treba prvo ovo, zar ne? Definitivno sam retardiran, ali lagano uspećemo. Opa, idemo. Uuu, stavljene su. Wow, to. Sik. Bolest. Skapirao sam da su napako. Ali bolest! Prvo sam i slušalice su vrh, bukvalno isti zvuk kao i kod onih koji sam imao, čak i isti oblik i poprilično su udobne. Mišću da koristim 100%, barem za sada, braćo, vidjet ću naravno kako će se pokazati dalje, ali su sada mi baš odgovara i ne znoje mi se ruke zbog ovih rupica koje ima. Ima i lovu, unutra je šark, tako da ovde spremam stream. Uđite na stream, obavezno me zapratite, kao što vidite imam 10.300. Tako da zapratite stream, jer tamo svaki dan streamovi možete da gledate kvalitetan kanter. Last but not the least, SL Kodachi tastatura, pošto sam rekao skraćena isto kao i ova koju trenutno imam. I hvala Bogu ne moram ništa da sečem, nego možemo da otvorimo ovako, ja mislim možemo. I onda, halo? Pa, E-Shark Kodachi. Kodachi, čekaj, samo da lepo savijemo ovo. Kao što vidite, tastaturica ovde poprilično lepo izgleda. Ima iste svičeve kao trenutno koje ja imam. Imamo ovde za zvuk da vrtimo, kada postanemo neki DJ. Wup, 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 wup. Imamo ovde kao ove dugmiće, takođe. Prilično dobro izgleda, moram da priznam. Imamo USB, naravno je tastatura kao što vidite. I... teška je tastatura, ali evo da vidite kako izgleda tu. Vidjet ćemo kad je priključimo ovo pozadi, naravno. Sve super, vidjet ćemo kako će mi odgovarati kad je priključimo, pa ćemo i to da testiramo. E pa braćo, stavili smo sve, iskreno, neverovatno kako sve izgleda sada setup, prosto ne mogu da verujem. Hvala vam puno, bez vas ovo definitivno ne bi bilo moguće. Ja evo braćo, kuvam kafu, sudove ću da operem posle. Kuvam kafu, čeka se premijera novog klipa, koji verovatno upravo i gledate ili ste ogledali. Tako da, šta da vam kažem.